Ovde je vreme podviga, tamo je večnost nagrada. Veselje koje čoveku dolazi od spoljašnjih stvari, od slugu, od zlata i srebra, od lepe odeće, od bogato postavljene trpeze, od dostojanstva vlasti, od raskošnih kuća, nije neprolazno. Veselje srca, već isključivo prolazno veselje očiju. Mnogi koji su stekli sva ova dobra svetovna, čak i ne vole život i nose u svojim grudima vatru muke, jer ih mori mnoštvo briga, a dušu im rastrzava neprestani strah. A psalmopojac kaže, ispunio si moje srce veseljem. Njegovo veselje nije u dobrima ovoga sveta, već u razumnom srcu duše koja umuje o onome što nije telesno. Ako se raduješ dobrima sadašnjega života, onda makar iz njih uči šta je to promisao Božji. Ali se tim pre tome uči iz dobara budućih, jer su ona prevashodnija, postojanija i nepromenljivija od sadašnjih. Ako te činjenica da uživaš u bogatstvu i blagostanju uverava u postojanje promisla Božijeg, tim pre neka te u to uveri bogatstvo nebesko. Na tvoje pitanje zašto su u buduća dobra samo nadamo, zašto su ona neizvestna, odgovorit ću ti ovako. Mi, verujući, ta iščekivana, nevidiva dobra smatramo mnogo izvestnijim od dobara vidivih. Na tvoje pitanje zašto nebeska dobra ne dobijamo ovde, odgovaram ti da je ovde u svetu vreme napora i podviga, a tamo u Carstvu Božijem večnost pobedničkih venaca i nagrada. Promisao Božji je takav da su napori i podvizi određeni za ovaj život, a nagrade i pobednički venci su odloženi za život besmrtni i nestareći.